Ništa, ja ne mogu da utičem na neke stvari, na tuđe mišljenje, tako dalje, da ne pominjem komentar onaj za Andriju. Znam, zato što je ona... Da to može biti, da ona kad priča, vidiš po gestikulaciji. Ona, ako nju je dao izjel... Kako rekao? Rekao je bivši. Bivša. Da, bivša. Rekao je dva put je ponovila pitanje, rekao je dva put. Rekao je, njegova devojka sada bivša, rekao je, ili ti bivša, ili kako rekao? Kako reaguje nešto i Andrija, da li si pitan Andriju, kada vidi svoju devojku ili ti bivšu devojku? Ja sam rekao, ne znam što da, ono se iskurirala. Prvi put je to bilo tko, rekao tako je rekao. Da, ja sam rekao da, da, ja sam rekao ponovi, da, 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 da čujem kako što. Znaš šta, neću ošte, neću se petiti, stvarno, to, zato što... Ne, da tražila sam. Pa, tražila sam i pre ovoga.